Dobar dan, dragi gledalci. A u današnjem videu ćemo da govorimo o ljubavnim problemima. Znam da većinu vas muče ili su vas mučili neki ljubavni problemi. Da vidimo kako možemo da vratimo bivšeg partnera. Odmah da kažem, vratiti bivšeg partnera znači obnoviti vezu. To možda bude dvosekli mač. Ali prvo da vidimo iz koje situacije mi želimo da vratimo bivšeg partnera. Postoje dve varijante. Sve zavisi ko je koga ostavio. Ako ste vi ostavili partnera ili partnerku, kad kažem partnera mislim svejedno partner ili partnerka. Ako ste vi ostavili partnera, znači da u tom trenutku niste bili zadovoljni s njim ili s njom. I koji je sad razlog zašto bi želeli da ga povratite? Razlog možda bude ovaj, da ste probali, niste bili zadovoljni s partnerom, pa ste onda probali bez njega ili nje, pošto ste je ostavili, i videli ste da vam nešto baš i ne ide. Ili ste probali s nekim drugim partnerima, drugim, trećim, četvrtim, petim, da ne nabrajam dalje, da ne ispadne da ste namenjali mnogo partnera, šalim se malo, i videli ste da ovi nisu toliko kvalitetni kao onaj prvi, odnosno, ajde da kažemo ovako, nije ni onaj prvi kvalitetan za vaša merila, pa ste ga zato i ostavili, ali su ovi još gori od njega. Pa od nekoliko loših stvari, nekoliko loših osoba, biramo najmanje lošu. Razumete? Biramo najmanje lošu, ali i ta je loša za nas, za vas. Jer niste bili zadovoljni s tim partnerom. Ali pošto nemate izbora, a želite s nekim da budete, onda vam se to nameće kao najmanje loše rešenje. Ali to je nakaradna logika. Mislim, jeste to neka logika, ali malo nakaradna. Zato što mi ne gledamo, ne gledate znači nešto pozitivno kako da uzmete najbolje od svega, nego gledate najmanje loše. To bi bila jedna varijanta. Znači, ako ste vi ostavili partnera. I sad, šta će vama, ako onda nije valjao, šta će vama sad taj partner? Ponovo. To vam je kao da podgrejete neku jelu kojim je istekao rok. Može to da se obnovi, ajde, ne kažem, ali ajde da se izrazim u procentima. To možda pije vodu, možda prođe u nekih možda 10 do 20% slučajeva. U 80% slučajeva bit će samo gore. Samo će se produbiti jaz i produbit će se nesuglasice koje ste imali i zbog kojih ste raskinuli ranije. Sve više i više će vam smetati njegove loše osobine koje su vam i onda smetale. Sad će vam još više smetati. Jer sad već imate iskustva s tim. Osim, ako ste radili na sebi, pa ste prevazišli te stvari i ne smetaju vam više, ili ako je partner radio na sebi, pa se promenio na bolje, pa vam sad više imponuje da budete s njim, onda to može da prođe. U suprotnom, mislim da je to jalov posao i da se tu nećete hleba najesti. Ni vi, ni on. Ali vi gledate sebe, naravno, vi gledate sa vašeg aspekta. Nećete vi biti zadovoljni da se vratite na staro, ako onda niste bili zadovoljni. Znači, moralo bi nešto drastično da se promenilo. Jer ljudi su dinamička kategorija. To nikad nemojte zaboraviti. Dvoje se nađu u jednom trenutku. Evo, pre 5 godina ste se primjer našli sa partnerom. Obično to bude na 7 godina veze pucaju. Zašto? Zato što se za 7 godina psihofizički čovek promeni, postane drugačiji. To je dinamička kategorija. Kad ste se upoznali vi partner, vi ste mislili ste da ste stvoreni jedno za drugo. Možda ste i bili u tom trenutku, ali
Vreme, kao žarovanje, melje sve pred sobom. Polako vas menja. Život vas melje. Kao vetar, kiša, sunce, što melju polako, ne mislim bukvalno, ali načinju onaj kamen na moru, one hridi i preoblikuju ih. Tako vas život, kao te hridi, polako menja. Zato što dobijate različita iskustva života. I to vas menja. I vi, posle 5 ili 7 godina, niste ista osoba kao što ste bili. Naravno, vi imate genetske predispozicije za šta ste i da ste određena osoba, ali nije samo genetika ključna, nego i okruženje. Znači, uticaj sredine je jako bitan i iskustvo. Vi ćete se promeniti, partner će se promeniti. Ili on će ostati isti, vi ćete se promeniti. Više nećete biti zadovoljni s njim. Ili obrnuto. Znači, uzmite tu dimenziju vremena, dimenziju života. To menja čoveka. I ništa nije zacementirano. Zato veze pucaju. Ljudi se osveste i ne znaju, šta se desilo s nama? Šta je bilo? Pa bio je život, bile su promene. One mikropromene koje vi možda niste ih bili svesni, ali malo po malo svaki dan nakupi se, recimo trpite partnera, trpite neku njegovu lošu osobinu. U principu, u početku, vi ste u principu zaljubljeni u njega i sve mu tolerišete. Kada vas ta zaljubljenost prođe, izlaze na videlo njegove negativne osobine, sve više i više, do nivoa kad više ne možete to da tolerišete i raskidate. Ako hoćete ponovo da dođete na staro, onda partner mora da se promeni, da više nema te negativne osobine, ili da ste vi radili na sebi i da vam više to ne smeta. U toj varijanti, ok. Sad idemo na drugu varijantu. Rekli smo 2 varijante ko je koga ostavio. Prva je ako ste vi ostavili partnera, druga je ako on vas ostavio. Ta vam je verovatno mnogo zanimljivija. Vi hoćete da povratite partnera koji vas je ostavio. To je problematika. To je mnogo veća problematika nego ono prvo. Vaša sujeta je tu povređena. Partner vam je na neki način tu poručio, hej, nisi više dobar ili dobra za mene, nisi dovoljno kvalitetna, ne trebaš mi. I ostavio vas je. I sad bi vi pošto po to da ponovo budete s njim. Da li je to pametno? Da li je to mač sa 2 oštrice? Šta da uradite? Ja bih vam savjetovao da ne uradite ništa, da to pustite, da tražite nešto drugo. Ako vas je neko otkačio, ne treba vam on. Time što vi želite ponovo da budete s tom osobom, kao prvo tu se ponižavate. Ako vam je to uopšte bitno, ali ljubav je slepa, jel? Tu se ponižavate. Tu stavljate sebe u podređen položaj. Čak i pomoću nekih trikova, da ima načina, ima metoda kako da ponovo budete s tim partnerom, ima. Ali da vam se to isplati? Znači, čak i da uspete da ga privolite ponovo da bude s vama, vi ćete biti još gore položaj nego što ste bili. U još gore položaj nego što ste bili. Znači, ako vi insistirate da budete s njim ponovo, moljakate ga, doći ćete u situaciju da vas posmatra kao neku gnjidu ili ne znam ja šta. Eto, iz nekog sažaljenja da bude s vama. Ili nema ništa bolje trenutno, pa ajde da bude s vama. Da li vam to treba? Znači, onda nemate samopoštovanje. I to će vas mučiti, to će vas gristi. To što nemate samopoštovanje će vas gristi i mučiti. I shvatit ćete da ste, kroz vreme da ste pogrešili i jednostavno možda ćete onda i sami hteti da raskinete. Antagonizmi će se produbiti svakako ako uđete ponovo u vezu. Sad, ako ste baš zapeli i zainatili se
da povratite partnera. To je, ali garantujem da je to zbog sujete. Nije to što vi želite s njim da budete ponovo iskreno, nego da dokažete sebi i drugima i njemu da možete ponovo biti s njim. To je sujeta. To je isto loše. Nemojte u to ulaziti. To je gubljenje energije, emotivno iscrpljivanje. To vam ne treba. Treba nešto na zdravim osnovama gde ćete graditi svoj život, a ne nešto ruinirano, u šta ćete se upetljavati ponovo i iz čega ćete izaći još ruiniraniji i iscrpljeniji. To vam ne treba. Ali ajde, ako ste zapeli, da vidimo kako možete da povratite partnera. Kao prvo morate mu pokazati da ste drugačiji. Ako je on vas ostavio pod određenim okolnostima, kakvi ste vi bili onda, ne možete vi očekivati da ste isti sad i da dođete i kaže ajde da budemo ponovo zajedno. Zašto bi on bio s vama ako ste vi isti kao onda kad vas je ostavio? Znači treba da mu pokažete da ste drugačiji. Da ste se vi stvarno promenili ili je to samo privid, to je druga stvar. Ali on treba da stekne utisak da ste se vi promenili. Znači, možda radite na sebi stvarno, što bi bilo i najbolje da radite na sebi, i da pokažete da ste kvalitetniji. Ili da mu se prikažete kao kvalitetniji. Sad ima tu raznoraznih metoda. Možda ga pravite ljubomornim, kratkoročno, ali to je kratkog daha. A recimo primjer da ste žensko i sad muškarac vas je ostavio zbog neke druge i sad umjesto da ga moljakate, vi se pojavljujete sa nekim badžom kao u društvu pred njim, da bi on bio ljubomoran. I onda će njemu sujeta da proradi, pa ne znam se kao slučajno sretnete, pa ovlaš se javite, pa ovo, pa ono i možda će vas on kontaktirati. Zato što će pomisliti, meni ona nije valjala, a pogleda ovaj frajer što je sad s njom, njemu valja. Mora biti da je kvalitetna. Znači sve se radi u sujeti. Da će on imati neke koristi od vas ili ne. Znači ako vi njemu imponujete da neko ko je kvalitetan hoće da bude s vama i drugi vas hoće, pa onda što vas ne bi hteo i on. Znači morate da mu pokažete da ste kvalitetni, da vas drugi hoće. To je trgovina. To je kao roba. Ima roba koju niko neće da kupi. Onda mnogi dođu, mada možda je kvalitetna, ali eto iz nekog razloga neće niko da je kupi. Neće onda ni drugi ljudi. Što bi ja sad, neće niko da kupi uru, što bi ja kupio? A neka roba možda je manje kvalitetna, ali dobro izreklamirana. Masovno ljudi hoće da je kupe. I to je psihologija stampeda, psihologija stada. Ovo mora da je to nešto kvalitetno, da i ja to da kupim. To je ta psihologija otprilike. I možete na tu foru, na taj fazon, znači da ga upecate ponovo. Ili možete drugačije, što je možda i bolje. Kulturno da ga nazovete, da kažete, ili da je nazovete, zavisno da li je muško ili žensko, vaš partner, i kažete da bi nešto hteli da porazgovarate. Kulturno, prijateljski. Eto, na kafi da se nađete prijateljski. I ništa da ne tražite vezu, da nikakva muljakanja. Samo da se predstavite u novom svetlu, da ste vi neka druga osoba, da porazgovarate i da pustite njemu da razmisli. Možete mig neki da date da bi možda moglo biti nešto, ali nije obavezno. Eto, samo da kažete da ste razmišljali, da ste se malo promenili, da je možda bio u nekim stvarima u pravu, ali da nije bitno. Ako hoće da se družite, povremeno na kafu, onako prijateljski, da krenete s tog aspekta. Onda će on doći to njemu, da ne kažem odakle u glavu, kad ne bude imao šta da radi, kad bude u nekoj krizi, setit će se vas i setit će se da ste se popravili, da ste sad postali kvalitetniji. I onda će vas uzeti u obzir. I onda će vas možda nazvati kao, šta radiš,
ajde mogli bi na kafu, i čim vas prvi put kontaktira, to već znači da nešto hoće. To zapamtite, uvek uglavnom, onaj koji prvi inicira neki razgovor ili ne znam šta, taj nešto hoće. Onaj ko neće ništa, neće on ni inicirati. Mada ima situacije kad neko nazove nekog, čisto tako mu dosadno. I to ima. Ali to morate da procenite šta je u pitanju. I eto, to su par tehnika koje možete da primenite da bi vratili starog partnera. Možete i direktno. Ima i treća tehnika, da odete i da ga molite. Znači da se isponižavate najviše što možete. I to bi kod nekog upalilo. Ali to je kratkog daha, vi time ne bi dobili ništa. Stavili bi sebe u dosta lošiji položaj nego što ste bili. Jer ima nekih, recimo muškaraca, bolećivi su na ženske suze, pa kad im dođe pa počne plače, pa ne znam šta, zaštitnički su raspoloženi, pa eto, u trenutku se predomisli, pa eto, pristane da bude s vama. Ali svi antagonizmi, zapamtite, i sve protivrečnosti koje ste imali u vezi isplivaće ponovo, ako se niste promenili, ako jedno od vas dvoje se nije promenilo. Eto, to bi bilo otprilike na ovu temu za ovaj video. Ako smatrate da vam je bilo od koristi i zanimljivo, lajkujte, delite video i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo nekom sledećom prilikom. Prijatno!